Evo, kao što vidite, trebao sam da pređem ovamo, eto. I pozdrav svima, ljudi, Nikola ovde, danas će igramo ovo i eto. Ne znam ni kako se ovo zove, trnem jaje, kako se zove, baš pizza neki maker, napišite tamo, verovatno će izaći, eto. I verovatno će mi gleda jedan jedini čovjek, trnem jaje baš. Izađite, ko će kažem i eto. Morao sam da pređem na bombise. Jer ono nema ništa. Ono će da mi gleda Đoka Rakić. Jedino tako. Ne znam ni šta je ovo, samo mi izlaze ovi kurče. 12 pice. Ilija. Mora. Ja se navikao. Ja se navikao da bude, da budem u live onako, da ono jedem govna, eto. To sam se navikao i sad sam izveo kurec i pogledao sam koliko mi joinovali se. I ako ovo gledate u društvu, stavite slušalice, bolje vam je. Mislim u društvu, roditelji i to. Bolje vam 10 puta. Koliki sam? Neću. I ne znam zašto. Znam zašto. Boot sausage. Aha, okej. Trebalo bi dve ove. Ali nije pisalo množini nego jedini. Evo, opet ja gledam, malo nika. Če mi sve poje ovo, ovi... Šta je rekao? A, ovo je rekao. Če mi poje sve megabajti ovi snimanje ovako, preko mobize, ali tako mi je najbolje. Tako vam stigne notifikacija i ja posle dobijem 500 suba i 500 like i 500 svega i 500 pregleda. Eto. To, zato ja to radim. Ođe, ođe, žuri, žuri. Treba sad i drugu picu da stavim. I viš, juriš, 60% da uvatiš, ali nema. Če uvatim... Znate već šta, ću se uvatim za to. I već vidim koliko će pregleda da bude. 0, eventualno 1. Eto, tako. Just to be better. Eee... Čuki... Peperoni i half sausage. Okej, znam kako to da radim. Eto, kad pravite ovake half pizze, treba ovako da metnete, ako hoćete da... Ijao. Ijao. Sausage, mamlaze. Bacio, bacio, ovo nema šanse. Šta ja radim sa svojim životom? Premaži brže. Mamlaze, MP3. Half pepperoni. I half sausage, eto, jesi srećan sad, ima mnogo malo ovoga, trnula mi jaje baš. Em propadam u ovoj igrici, em propadam u vam, svuda bi ja propadam. Živote moj teški. It's a serious slip. Bar meni je uzeo neke pare. Ovo nije mnogo teško. Nije teško, mnogo će završiti za 2 minuta. Mora da se snima. Half. Šta rekao, mašo mi sad se. Nije half, nego... Valjda je ovo bilo.
otkud znam. Valjda ovo bilo. Valjda. A da li valjda ili nije valjda, to ne znam ko zna. Ovo igricu nisam igrao više dana. Baš crne jaj, onako će resta da bude. I onako mi se ne sevuje ova igrica, onako će dođe tam gde ona mala bila, gde mi je pružala ono. Ne znam da li da prestanem da snimam, zato što mi se ovo uopšte ne isplati. Uopšte mi se ne isplati. Ovo će me plati 5 dinara. Ne ni evra, ništa. 5 dinara. Thank you, Huki. Eto. Ako hoćete... Ako hoćete još ovo, nek bude 5 lajka. Mnogo mi dobro ova igrica, trenula mi je baš. Evo, bač, evo, i više ovo, ovo svi da instalirate. Evo, sad ću ja da instaliram. Eto, će bude lepo, sljedeći epizod ovo snimam. Trne mi jaje. Ako bude bilo i sljedeći epizod, vidi na YouTube, ja ulazim. Mamlas. Ja stvarno ne znam kako će ovo da mi se izbaci. Ja, bože, što ovo? Što mene usuđuješ? Ne znam ni zašta, ni ovo. Kako? Evo, gospode bože. Pa ja ću pogine. Accept. 20 oboga, znaš kada ću vodu napravi. Nikad. Evo, ovo sam bio 3 puta, kao što sam bio 3 puta na 24, sad sam na 23. Bedan ko niko. Peperoni, no sauce. Super. Peperoni, valjda. Ja sam zastareo. Peperoni, koliko ja znam. No sauce. Ako neke reči čitam na engleskom neispravno, to je zato što sam glup. Znam da ih čitam. E, vidite što ovo znači. E, vi što ovo znači? To znači ovo, ovo. I sljedeći put će igram ovo, evo. Idol kazino, eto. Sad će uđemo, će vidimo sve. Eto. To, i ja ću se poginem sad, pa znam ti sami koliko se ja nerviram za gluposti. Accept, eto. Ono, nema ništa ni da lajkujte, ono, gotovo. Gotovo sve, gotovo, završeno. Nema ništa, gotovo, aj, čao.